Pa svaki novi zakon je dobrodošao i sigurno da svaka struka treba nova pravila koja se menjaju, koja treba da se nekako usklade sa svim evropskim direktivama. To je bio i smisao ovog zakona i to je apsolutno dobro za struku, dobro za pacijente. Ali svaki zakon koji je izašao ne može da bude u funkciji, niti da bude aktivan ukoliko nema pravilnika. Znači, u narednih godinu dana treba uraditi pravilnike koji će bliže odrediti uslove. U tome treba dati šansu i struki. Jer struka je ta koja treba da kaže da u ovim novim zakonom koji omogućava i dosta je fleksibilan i dosta će, što se tiče vantelesne oplodnje, biomedicinski potpomognutog oplođenja, sigurno biti taj koji će doneti novine našim pacijentima, ali bez finansijske podrške, kao i u medicini, vi ne možete ovo sprovesti u delo. U redu je da se da i dozvoli da bilo koji centar za biomedicinski potpomognuto oplođenje se tako da zove pod uslovom da ima određenu operacionu salu, da ima laboratoriju, da ima ležeće postelje, da ima ordinacije. U tom slučaju to jeste centar. Bojim se da u slučajevima naših ordinacija privatnih to je ipak jedna poliklinička služba i da je ovo vrlo sofisticirana oprema koja zahteva ne samo opremu, nego i tehničku i kadrovsku opremljenost je izvodljiva danas u uslovima Srbije u bolnicama. I pacijenti su ti koji biraju. Nismo mi ti. Pacijenti idu tamo gde je tim koji im odgovara, gde su prostor koji im odgovara i gde oni očekuju da će imati bolji uspeh. To treba podržati nadalje i to je pohvalno. I do sad što se sprovodi, a i nadalje nadam se da će biti. Zašto služi banka? To moramo da razumemo. Banka služi za one pacijente i za one bračne parove koje ne mogu da imaju svojih jajnih ćelija, niti svojih spermatozoida. To znači za jednu ženu koja ulazi u prevremenu menopauzu. Znači, kažemo prevremeno iscrpljivanje jajnika. Ta žena, bez obzira na godine, ona zahteva donirane jajne ćelije. Ukoliko se radi o muškom partneru, radi se onda kada on nema spermatozoida i potrebno je da ima donirane. Banka je ta koja može da ima zamrznute, ali isključivo zamrznute jajne ćelije i spermatozoide, naglašavam, i pri tome ovaj zakon dozvolio uvoz, što je dobro, jer mi ćemo moći da uvezemo pod kontrolom države i pri tome omogućiti struci da radi. Godine žene su u stvari ta koja nam određuje kakvi su nam genetski budući embrioni. Nažalost, žene preko 43 godine imaju šansu da imaju aneuploidne embrione, znači one embrione koji nisu dobri u preko 90%. Znači, ako gledamo i želimo i kažemo da Zakon o zdravstvenoj zaštiti je taj da je zdravstvena zaštita dostupna svima i da ta žena ima pravo na potomstvo, onda za nju jeste donacija jajnih ćelija. Ali problem je što naše žene, današnjice, savremene žene, koje posponiraju svoju prvu trudnoću u nekim kasnim reproduktivnim godinama, zahtevaju i ranije donaciju. Za njih je ta banka dobrodošla, za njih država treba da stane kod uvoza jajnih ćelija, da struka radi i da se pravilnicima tačno odrede uslovi. Koji su to uslovi? Imamo li mi starosnu granicu za rađanje? Da li postoji? Ovaj zakon nije predvideo, i ja se slažem kao struka, svaki par ima pravo da dobije dete. Država je do sada obezbedila 3 pokušaja i to je pohvalno, zaista pohvalno, daleko smo otišli. Novi Sad finansira 4. pokušaj. Svaki grad, ima jako puno gradova koji sad omogućuju. Ali vidite u regionu 6 postupaka i 6 postupaka sa odmrznutim embrionima. Znači struka kaže 6 plus 6. Tada vi imate jednu kumulativnu stopu, jedan veliki broj živorođene dece. Tome težimo. Tome težimo da dobijemo što više pokušaja koji su refundirani od strane države i to je dobro. Ja nisam za surogat majku u današnjim uslovima iz prostog razloga što mislim da zemlja Srbija nije spremna za to. Da mi prvo uradimo ovaj zakon, da uradimo donaciju, da imamo što više dece. Surogat je jako mali broj žena koje zahteva pozajmljenu matericu. Surogat ima samo 5 zemalja u Evropi. Znači, nije to tako jednostavno sprovesti. I drugo, surogat materinstvo bilo bi opravno u medicinskim indikacijama. I to građanski zakonik u budućnosti će tražiti. Ali surogat materinstvo, nažalost, povlači i one druge indikacije koje po meni za sada nisu dobrodošle. Jer pravo deteta je da bira oba roditelja i da ima majku i oca, a surogat materinstvo, nažalost, omogućava i da ima 2 oca.